Znaš, gledao sam tvoju borbu sa Kakarotom, pa sam vidio tvoju tehniku upijanja energije. No dobro, ako te već ne mogu raznijeti, onda ću ti dati dobre batine. Možda si vidio moje poteze, ali ja sam tvoje naučio. O da, doktor Žerot je tako naučio. A da? Reci, zašto si se onda iznenadio kad se Kakarot transformirao? Reći ću ti zašto, zato što tvoja baza podataka ne pokriva borbe van zemlje. Tvoj mutavi tvorac izostavio bitne podatke iz tvoje memorije. Tako je. Nego reci mi, može li stroj poput tebe osjetiti strah? Zezaš me, ovo je nemoguće! O ne, on! Pa, Vegeta je postao super saiyan. Nadam se da je na našoj strani.